Eto, nakon male pauze, vraćamo se u studio 2 Novosadske televizije. Sa nama Citrax Forte, Kurkuma Forte, Urasan Forte, već znate, Sokače, već znate, Macchiato kuću i naravno Jana Skendels, a moja druga gošća je internet mag ili influencer, kako se popularno zove, naziva to danas. Ja se nešto pretjerano ne razumijem, ona će nam objasniti šta, gde, kako i koliko. Tatjana Bosanac, Tatjana, dobroveče, dobro je došla. Hvala, Sandro, i hvala što si me pozvao. Pa gledao sam tvoj YouTube kanal i oduševio sam se onim šminkanjem i predlozima za zdrav život i tako dalje, pošto sam ja lekar, pa me je oduševilo. Hvala, i da, krenulo je tako, krenulo je kroz videe za šminkanje, kroz neke fashion videe, a posle se kroz neko vrijeme profilisalo kao neki lifestyle i kanal i na Instagramu. Dobro, imaš koliko pratilaca, ajde da kažemo našim gledalcima? Oko 25.000 na Instagramu i 20 i nešto na YouTube-u. To je značajna cifra i Jeste, donekle, s tim što kad su te mreže i platforme u pitanju, uvek se ti brojevi mogu i kupiti. Tako da same brojke mogu da budu zvučne u suštini, ali ne moraju često da budu i tačne. U mom slučaju ja sam išla organskim putem do broja pratilaca, tako da oni su tu pravi i jeste fin broj. Fin broj i da se napravi lep posao od toga. Nisam znao da može da se kupuju glasovi. Može sve. Sve može? Sve. Sve, pa to su nove stvari, nove koje nam otkrivaš. Šta trenutno radiš? Znam da imaš i drugi posao. Da, imam i drugi posao koji je vezan za poljoprivredu. Za poljoprivredu? Za trgovinu žitaricama, da, što je potpuno nije u skladu sa ovim drugim poslom koji je vezan za internet. Trenutno, kako je krenuo mart, bliže se proleće, kreće mnogo kampanja, sad povodom 8. marta, pa mislim kako započinje april i to je lepo vrijeme, zaista mnogo kampanja je u toku, što je malo teže sad da uskladim sa ovim redovnim poslom, ali borim se nekako. Ti se boriš na sve načine. Ti si fotomodel, koliko vidim po fotkama. Bila ranije, ja sam krenula zapravo sa stok fotografijom pre 12 godina možda. I više, 12-13 godina. I jako dugo sam to radila i negde me možda i to odvelo ovim putem do ovog. Odlično. Odlično, ajmo da krenemo sa prvom fotografijom, da vidimo zašto ti je ona draga. Draga mi je zato što sam i radila sa mojim fotografom Vasilijem Bajilovom, kojeg mnogo volim i koji mnogo lepo radi. Uglavnom, fotografije koje sam donela su neki fashion lifestyle fotografije, nisu kao Grigorijeve fotografije koje prate jednu onako kompletnu priču njegovog odrastanja, detinjstva i porodice. Svak kreira emisiju onako kako želi. Da, ali ove su onako meni posebno drage i onako su doprinele da se recimo u ovom poslu u kom sam izgradim i profilišem na jedan način na koji sam i želela, i da onako izgradim jednu publiku koja je jako lepa zapravo. Jedne žene, pošto je kod mene onako 90% su mi čine žene, tako da veoma su onako drage i mislim da to što ja radim i što su one tu takve baš kakve jesu, mislim da je to pravi problem. Odlično. Mnogo je lepo fotografije. Gde ste ovo radili? U Vase Stajiće. U Vase Stajiće? Pa ja živim u Vase Stajiće. Kako niste prepoznali? Pa nisam. Odnosno, kako nisi prepoznao? Nisam prepoznao. Teško je u Novom Sadu naći lokacije, to je najveći problem kod tog fotografisanja zapravo. Zato što Novi Sad, nažalost, nema. Nove zgrade su praktično neupotrebljive, imamo pozorište, imamo izvršno veće, malo tu u podgrađu tvrđava i to je otprilike to. Nažalost, kad se uhvatimo, mislim, niko ne razmišlja o tome, može zvučati banalno, ali ili su nam ispisane fasade ili nešto nije u najboljem stanju, a o novim gradnjama da ni ne govorim koliko su. I onda u Vase Stajića. I onda u Vase Stajića, tamo je ostao taj... Moram da priznam da si u prirodi lepa, ali da si jako fotogenična. Hvala. I ja volim žene, slušaj mene, jako Bora Đorđević. Naravno da volim žene, ali volim uspešne žene. Ovo je jedna fotografija koja me podsjeća na Beatles i odlična je. Gde ste ovo radili? Ovo je u centru kod Dunavskog parka. Zašto ti je draga ova fotografija? Ta fotografija je zapravo bila saradnja sa jednom našom domaćom dizajnerkom Mirjanom Vujičić. I mene onako prosto odvela ka saradnji, ka nekim premium brendovima, što je meni u ovom poslu bilo važno.
da se prosto tako negde isprofilišem. I sve te fashion fotografije stvarno je pravi izazov napraviti ih baš u Novom Sadu. Zato što je Novi Sad specifičan sa lokacijama, ja ga obožavam, ovo je moj grad, ali nažalost prilično smo ograničeni sa radom ovde. Pa ja se ne slažem s tom, ja sam snimao spot u Novom Sadu i... Jel da? Ba da, i gde imao moram sam, da pitam? Ma i na Tvrđavi, i ispod Tvrđave, i ma svugde. Svugde i bilo mi je baš ono lepo. Snimali smo u, evo, producent će da dobaci u jednom lokalu koji se zove Sat. I, ima u Šulazi Telečkog, imaš gore u diskoteku i bilo nam je divno. To jeste, ali kad radite to svaki dan, onda ponestane. Ponestane inspiracija. Inspiracije, da. Evo još jedna lepa slika. To je kod izvršnog veća koje je nepresušan izbor. Da, da, da. Mislim da svi radimo baš tamo. I to je nešto zapravo, to su i neke boje i sve to što donosi sad u nekoj prolećnoj sezoni. Dobro, što najviše voliš da reklamiraš? Pa... Šta trenutno reklamiraš? Ili imaš brendove kao što ja imam? Pa trenutno, pa imam, mislim, moji saradnici su i Promenada Novi Sad, evo sad Sephora, radili smo jednu reklamu za parfem, što je bilo onako sjajno i imam više saradnje koje su fashion, radim sa domaćim brendovima, sa stranim brendovima i to je stvarno onako, baš napravila se onako lepa, napravila sam, izgradila sam zapravo lepe saradnike sa kojima imam dugoročnu saradnju. Zapravo u ovom poslu jeste poenta neke dugoročne saradnje, da prosto sarađujete konstantno sa istim ljudima, da se ljudi vezuju za vas i za njih kroz vas, jeste i da to bude onako povezano. I s obzirom da je to jedan specifičan posao, bitno je da ne šarate previše. Da ne radite danas sa ovim, sutra sa onim, nego prosto da ti ljudi koji vas prate, da to sve deluje onako relevantno i iskreno. Pa jest, to je, radimo sličan posao, tako da se potpuno slažem s tobom, nego imaš li ti vremena za privatan život, za putovanja, da i radiš dva posla, voliš da putuješ? Da, volim, obožavam, pravo da vam kažem. Sad, zbog korone je to bilo malo onako ređe, ali inače, kako imam sad zbog mog radnog vremena koje je od 8 do 4, kako se bliži neki praznik, ja tako uzmem još jedan neradni dan, još jedan radni dan kao neradni, i spojim to i stvarno volim da idem. Sad sam išla skoro u Istru, ajde na Kopaonik, sad pripremam jedno lepo putovanje u Italiju u aprilu, tako da ova godina je što se toga tiče krenula bolje nego prethodne dve. Tako i treba. Kao što sam rekla, da, to su sve ovaj... gledam i uživam, iskreno. Fotografije su fenomenalne. Da. Hvala. Ovo je... Radili smo reklamu za jedan odličan domaći brend, Vulnija za džempere. Uh-huh. Oni imaju svoje džempere ručno rađene i stvarno su fenomenalni. To je bila jedna kampanja, pa čini mi se možda pre 2-3 godine. Gde ste se fotografisali? U Zrenjaninu. Ovo je stvarno lepo. Ovo je u Zrenjaninu i to je baš negde, oni su odabrali lokaciju. Inače, ja sam i živjela u Zrenjaninu 10 godina. Ozbiljno? Da. I utisci? Pa, nisam rođena tamo i Novi Sad mnogo više volim, iako volim Zrenjanin, Novi Sad je moj grad ipak. Tako je. Tako je, evo još jedna fotografija. Si vezana za društvene mreže, za telefone, za... Sklonila sam ga kad idem da spavam i kad se ujutro probudim da ne bude baš pored mene, toliko. Sve ostalo dok sam budna, tu je. Onda ova fotografija govori više od reči. Jeste. Prosto moja sestra se našalila pre nekoliko dana. Ja sam vozila i trebalo je nešto da okačim na Instagram i ona mi preuzme telefon i onda je pisala, jer ako sad imaš mogućnost da pišeš šta hoćeš, teško je mene odvojiti od telefona. Koliko slika kačeš dnevno na Instagram? Ja sam bio na nekom predavanju pa su rekli da treba 5 slika dnevno. Ne, pa zapravo ako ide kao post na feed, onda je to jedna ili jedan video, eventualno jedna. Mislim da je to sasvim dovoljno, ali ono što je poenta jeste neki kontinuitet i to zahteva zapravo najviše vremena da kroz te story objave koje traju 24 sata, objavljujete konstantno nešto. E sad, ja imam i ovaj odvojeni deo života koji je onako neka druga vrsta posla, imam prijatelje koji nisu u tom segmentu, tako da je kod mene sve više vezano nekako za mene, napraviti brand od mene same sa nekim aktivnostima koje radim,
van ovog redovnog posla koji radim. Tako da možda bude malo izazovno zbog nedostatka vremena, ali u principu je interesantno jako. Ja kačem sve. Kako sam slušao predavanje, tako sam krenuo. 5 godina nisam nosio telefon. Stvarno? Ne, uopšte. Uopšte nisam imao telefon. Je li zanimljivo? Bilo mi je zanimljivije. Pa zanimljivo mi je i ovo, ali ono, imam dosta pratilaca i uživam u lepim ženama. Vidiš ti ovo, ti si poslao fotografije. Ja ne gledam fotografije pred emisiju, što je interesantno. Da, to si mi rekao, da. Ovo je? To je Na trgu mladenaca. To je saradnja također sa jednim domaćim brendom, Tiffany'im, sa kojim radim već neko vreme i nastavili smo saradnju ponovo. I eto, kao što sam svaka rekao, čast. To su... Kako nema lokacija? Pa Trg mladenaca je predivan. Jeste. Tu je makijato blizu, kuća. Jeste. Možemo da idemo na kafu preko dana. Baš čujem kako ga pominješ, da, i ne pamtim kad sam bila. Eto, vodit ću te ja na kafu. Dogovoreno. Kuću makijato sa mojim producentom Kisićem. Dogovoreno. Dobro, ovo je... Ovo je također saradnja sa domaćim brendom, opet Mirjana Vujičić, koju mnogo volim i ona pravi izuzetno ženstvene stvari. Generalno je taj neki ženstveni stil nešto što ja volim da pratim i to čime se bavim ide u tom pravcu. A dobro, šta je to ženstveni stil? Ajde objasni. Ženstveni stil je nešto što malo odsustvuje danas, u Srbiji pogotovo, kada nam dominira neki moment estrade i svega dostupnog i svega previše. Mislim da žensko tu treba da ostane žensko u svemu tome i... Tako je. Tako je, napokon neko ko će lepe stvari da kaže. Znači, ne treba sve da se vidi na izvolite. Pa ne treba sve da se vidi, to je poenta. Tako je. I ne mora sve da se vidi, ja mislim da je mnogo interesantnije tako. Pa da, interesantnije da zamišljaš nego da ono, ti se nudi sve na dlanu. Jeste. Evo, ovde je isto jedna jako interesantna slika. To je moj, jedan od omiljenih lokala u Novom Sadu, Vremeplov. Tačno sam znao da je Vremeplov. Jeste, i onako baš da je jedan francuski šmek. Da. I francuski moment i mesto gde volim mnogo često i da sedim i koje mi je u komšiluku i idem tamo dugi niz godina. Ja bi često išao u Vremeplov, ali ne smijem zbog kolača. Imam šećer. Mnogo su ukusni. Imaju divne kolače. Ima, istina. Dobro, šta jedeš u Vremeplovu kad si već tu? Ajde da ih izreklamam. Štenokle. Stare babine štenokle. Da, odlične su. Dobro, sljedeća fotografija je isto jako lepa. Jeste, isto iz Novog Sada, u pitanju je kod kafeterije je. U Novom Sadu, kako nam se kafeterija vratila, ja je mnogo volim. Dobro. Imaju mnogo lepu kafu, tako da, eto, trudimo se da napravimo te fashion fotografije da budu malo drugačije koliko je to moguće. Zelena torbica, nešto, klopice, piće, šta voliš da piješ? Od alkohola ili ovako? Šalim se. Dobro vino. Dobro vino, dobra kafa. Zato ima svega par mesta na koje odlazim u Novom Sadu na kafu. Imam svoje mesta na koje idem. I naravno dobro vino, ne u nekim prevelikim količinama jer nisam neki kapacitet, ali malo uz neki ručak ili večeru. Ja kao lekar i mislim na malo. Ništa što je pretarano ne valja. Čovjek mora biti umeren u životu u svemu. To je tačno. Pa i u Instagramu. Da, definitivno. Treba naći taj moment balansa između privatnog i tog dela poslovnog. Ako vam je taj deo poslovan, postoji mogućnost da vam oduzima jako veliki deo života i vremena koji provodite na njemu. I tu je vrlo važno napraviti taj balans između privatnog i poslovnog, pogotovo ako imate porodicu, decu, partnera. Te stvari se moraju razdvojiti. Da. Pa uspevaš li? Uspevam za sad sve. Doduše, nemam decu pa zato, ali... Pa dobro. To ću moći više da vam kažem kad dođe do toga. Ali to je u Kamenici, u jednom studiju koji je zapravo i prostor za fotografisanje, za održavanje nekih evenata. Mnogo lepi prostor i to smo radili neko fotografisanje tamo. Sviđa mi se i ova haljina Aloha, šta je ovo? Jeste. Sidewalk. Divno. Divno. Ovde reklamiraš Lenor. Jeste. Ti si mi dovoljala sve reklame. Sve ćemo da prebacimo kod nas. Zašto da ne? Zašto da ne? Zapravo, da. Ovo mi je, ovo je iz Futoškog parka, koji je moj omiljeni park u Novom Sadu, u kojoj često odem da prošetam i zapravo jedan od retkih parkova koji zapravo liči nakon baš na park
kako su nam opustošili, manje više ostali su donavski i futoški, onako baš da su stari oni lipi parkovi. Jako ti je lepa fotografija i jel radiš sama styling ili ti neko radi ovdje styling? Uvek sama. Uvek sama? Uvek sama sve, ali gledam da uklopim sa tim što radim. Ako je brand, ako su, da je iza i pozadina adekvatna i sve. Bravo. Zapravo nije više dovoljno samo stati negde i fotografisati, zato što i ta branša koja je relativno nova je onako prilično preopterećena sa svim tim. Tako da treba stalno smišljati nešto novo. Pa znam, vidim da si ti da u frci da pratiš korak s vremenom, ali treba biti i živjeti život, treba uživati u životu. Ali ja zaista živim život. Stigneš da uživaš? Da, ja redovno i izlazim i redovno se družim, da i jesam i volim i da kuvam i da idem non stop negde. Ja sam stalno u pokretu i stalno idem negde. Tako da taj balans tog privatnog i poslovnog funkcioniše. Večeras ćeš ići u Sokače. Tako da pozivamo sve gledalce da dođu, da te vide uživo. Jer si još lepša nego na fotografijama. Morat ću. Da. To je u Botaničkoj bašti na festivalu vina. Zapravo, eto. Tako da, eto, kao jedan veliki hedonista zapravo uspevam. Tu uvek ostane malo manje prostora za san. Dobro. A ostane više za neka druženja. Dobro, kakva vina voliš da piješ? Crna, bela? Pa bela vina, nešto bela. Poput Tamjanike. Onako da kažem, neka ženska vina. Vidite, ti sve ženstveno. Pa, da. Dobro. Kažem, volim ali nisam baš neki kapacitet. Plastična hirurgija? Ne, i nisu moja priča. Iako je to izuzetno danas popularno, zapravo se ja zalažem da žene treba da se neguju i da prihvate sebe takve kakve jesu i da daju svoju maksimum. Da stare dostojanstveno. Iskreno, ja sam mnogo više oduševljen kad vidim neku ženu koja je u nekim srednjim godinama ili starija, koja je negovana, koja lijepo izgleda, koja je dama. I kad ima bore, to su prosto njene bore, to je njen život, to je ogledalo njenog života. Ako je negovana tokom godina, to će sve lijepo izgledati. A ovo sad što se radi od 20. godine, kad krenu da se bockaju, da ovo, da ono, ugradi ovo, ugradi ono, propada. Pa nije da sad kažem, imam jako nešto protiv toga, zato što je to stvar izbora i treba imati tu mogućnost izbora, ali prosto nije moja priča i ja nisam zagovornik toga i ja nisam radila ništa od toga, tako da. I meni je drago da imaš puno pratilaca, a tako razmišljaš. Pa da, znači, s obzirom da postoji puno filtera i da se žene više ne prikazuju bez filtera i da je to, koliko god to banalno zvučalo, to zaista jeste ozbiljan problem, zato što mlađe generacije koje nemaju nikakve filtere prihvataju to tako da je to zaista tako, a nije. Prosto treba da se prikaže ta neka realna slika. Ako je lice nečisto, nečisto je. Prosto je normalno. Devojčice prolaze kroz pubertete, poliraju fotografije, uživo to izgleda kako izgleda, imaju velike komplekse koji ih kasnije koštaju tokom celog života. Zato što prosto ne nauče da se bore sa tim i da se nose sa tim. Boga mi, lepo zboriš mlada damu. Evo ovdje... Moja omiljena Istra i Rovinj. Eto. Da, poslednjih nekoliko godina za redom sam išla tamo i sad sam svratila tamo kad sam bila u Istri. Mnogo volim te mjesto. Imaš lep kupaći kostru. E, hvala. Nosila si drugi pa ti se vide ovde crtice. Ja kao doktor sve primećam, šta da radim? To je samo zato što si doktor, da verujem. Da, a reci mi zašto baš Rovinj? Drugarica ima tetku tamo i onda smo počele tako da odlazimo tamo i stvarno sam ga zavolela, što ima jako puno naših ljudi iz Novog Sada i Beograda. Da. Prosto se osjećam tamo kao kod kuće. A i nisu opterećeni? Apsolutno. Potpuno su, što se kaže, nisu nacionalisti preterani. Apsolutno nisu, ja zaista nisam imala ni jednom nikakav problem, mislim ja sam i rođena u Hrvatskoj, tako De? Da u Virovitici. Eto. Otišla sam odande kao dete. I nisam godinama išla i onda sam poslednjih godina krenula i stvarno mnogo volim tamo da idem. Znači ti iz Virovitice, ja iz Splita, u Niš. Eto. Ti sad smo u Novom Sadu. Nek smo živi i zdravi. Samo je zdravlje bitno, verujem. Sve ostalo nije bitno. Ovo je naša lepa Tara.
Predivna Tara. Jeste, predivna Tara, jedna od retkih planina koja je ostala, onako što bih ja rekla, sirova, kada je u pitanju priroda i gde zaista možete da odete, da uživate onako maksimalno, da se isključite, gde nema ni interneta, ni ničega. Sviđa mi se ovo ćebe, šta je ovo ćebe, jakna? Jeste. To je zapravo isto bila neka saradnja, putovanja, ali inače ja na Taru volim i ovako mnogo da odem. Mislim, generalno volim Srbiju i da putujem po Srbiji i sad kako je bila korona i kako nije bilo prilike da se ide negde po inostranstvu, više sam išla. Putovala po Srbiji? Da. A ja obrnuto. Stvarno? Ja putujem po Srbiji, a za vreme korone sam šibao svugde. Ali dobro, ne pričam ovde o meni. Još jedna divna fotografija. Isto i Srbije, Krupensko brelo je u pitanju, takvo naše prirodno blago koje mislim da svako treba da ode i da poseti. Uglavnom su velike gužve, i pošto je prilično malo, ali zaista vredi otići, ima i sjajan restorančić pored sa lepom ribom i u okruženju, ima onako da se obiđe. Ako mi veruješ, nedavno sam bio gore u hotelu Grand, kod Petra, mog prijatelja, i išli smo na ribu i ovo, premda ja nisam ljubitelj ribe. Voliš ju? Volim. Koju, morsku ili reču? Pa više morsku. Više morsku, ali jedno sve. Ide uz dobro vino. Ide uz dobro vino uvijek. Tako je, ali crno. Jel se hraniš sve na maslinovom ulju? Ne. Kakva je varijanta? Ne, ja sam zagovornik toga da dok je sve u balansu, može apsolutno sve da se jede. Ima nekih stvari koje ne volim, ali u principu jedem apsolutno sve dok god i slatkiše i slaba na slatko, ali dok je sve u balansu, to je vredno. Znači, količina je bitna. Količina je bitna uvek, mislim da... Jel imaš neke savjetnike, doktore, ili sve sama radiš to što radiš na YouTube? Ne, imam prijateljicu jako dobru koja je nutricionista, međutim, ja stvarno živim toliko nekako brzo da ne mogu sad da se pridržam, jer u životu nisam bila na dijeti. Ili na nekoj korigovanoj ishrani, mogu da budem na korigovanoj ishrani samo ako je u pitanju zdravlje. I to mi se desilo jedno dva puta da sam morala valjda imunitet malo padne. Ali to je to što se ovih drugih stvari tiče. Mislim da svako treba sebi da napravi takav neki stil života da to prihvati i da mu ne ide pod opterećenjem. Jer obično svi kad su pod nekim dijetama prestane taj period i onda jedu do iznemoglosti. Mislim da to nije... Pa da, mislim da to nije neki zdrav moment i kad je u pitanju vežbanje i kad je u pitanju ishrana, da nađeš nešto što ti prija. Ishrana, šta voliš da jedeš pa da smanjiš količine, vežbanje, toliko postoji sad vrsta i načina vežbanja kod kuće, u teretanama, napolju, gde god, baš svega, tako da mislim da samo treba svako od nas da nađe nešto za šta će se zakačiti, što će mu prijeti, da može to prosto da mu ide kao neki stil života, a ne kao moranje, ja to moram danas. Ja imam osjećaj da naši ljudi preteruju, sad se reklamiraju to vežbanje toliko da ono ispade da ljudi treba da vežbaju po ceo dan, a nije tako. Upravo to, slažem se. Samo, brate. To treba da bude jedna stavka, jedan deo života. Mislim, svi mi imamo neke druge poslove i obaveze. Tako je. I to treba da nam ide, ja kažem mom treneru, i sad se vratila kod njega skoro, ja kažem, moram, pošto odem pre posla i sad radim od 8, ja kažem, za 40 minuta mora da bude sve gotovo, ja moram da stignem kući još da se spremim za posao i čekam i dalje dan. Tako da meni je to samo jedna mala stavka u toku dana. Dobro, kad si na poslu od 8 do 4, kako stigneš da razmišljaš o ovim stvarima? Nekim danima nikako, a nekim danima kad imam malo manje posla, onda razmišljam. Onda stineš. Dobro, potpuno te razumem, pošto i ja tako radim. Poklanjam ti slike koje ti si uradio. Stvarno su divni, imam osjećaj da je svako slikao profesionalni fotograf. Možda nam kažeš sa kim sve sarađuješ? Sarađujem baš danas, popodne treba da se upoznam s jednim novim fotografom s kojim treba da započnem saradnju. Međutim, moja sestra je moj najveći... Kritičar. Ne, nego moja desna ruka, ona me fotografiše, ona snima, sad je preuzela i montažu videa i zapravo sad pravimo našu, kako bih rekla, malu produkciju. Kao ja i moj producent, odnosno moj producent i ja, Magra sebe stavlja prvo na mesto. Jeste, i ona mi je sve bolje, tako da sam prezadovoljna. Ajde, ne drži vam palče i pomoći ćemo koliko god možemo i šta god treba, tu smo da se družimo i da jedne druge ispomažemo. Imaš šta da dodaš, oduzmeš za kraj, što te nisam pitao, što bi eventualno našla za shodno da kažeš kako si se provela, kako ti je bilo kod mene? Pa meni je bilo ovde mnogo lepo, hvala još jednom na pozivu, bit će mi drago uvek da se odazovem i da dođem. I mnogo mi je drago i što smo se upoznali, evo idemo u Sokače, tako da nastavimo druženje.
i stvarno onako jedna jako lepa i prijatna atmosfera ovdje. Zvaćemo te i u naše druge emisije, imamo mi još dve emisije gdje tebe vidim i Grigorija i tebe, htio da kažem Grigorija, ali Bože moj, sve je to rock and roll. Hvala ti puno na gostovanju. Hvala tebi. Dragi moji, bilo je ovo sve od nas, druga sezona emisije Sa nama u svet, naravno sa nama generalni prijatelj emisije, ja ih zovem prijatelji, ne sponzor, mi malo zvuči onako otrcano, dakle generalni prijatelj emisije Prstok Gen je isto kao i naše emisije Sa nama u svet, Citrax Forte, Urasan Forte, Kurkuma Forte, dakle proizvodi bioklinike koji su veoma traženi i veoma dobri. Sa nama su Jana Scandals, naravno su kače u koje odlazimo posle ove emisije i Macchiato kuća. We'll be back do sljedeće nedelje, ostate mi veseli, debeli, kažem debeli zato što zdravlje na usta ulazi. Slušajte dobru muziku i ne gledajte televiziju. Posvetite se internetu malo, uživajte kao naši gosti. Ćao, we'll be back. Kurkuma Cream Cold, krema koja hladi, pomaže kod upalnih stanja, proširenih vena, otečenih i umornih nogu, protiv bolova u mišićima i zglobovima. Krema u svom sastavu sadrži kurkumu i 15 biljnih ekstrakata. Preporučuje se i sportistima. U rukometu povrede zglobova i mišića su česte. Imam povredu kolena. Uturljam Kurkuma Cream Cold kremu na bolno mesto. Pruža mi osjećaj hlađenja i trenutno olakšanje jer umanjuje bol i otok. Preporučujem je i vama. Kurkuma Cream Cold, hladna krema da bolova nema.